Interesuje me da li ste zadovoljni prodajom i šta Piroćanci najviše kupuju? Vidjet ćemo na kraju kakav će rezultat biti što se prodaje tiče. Najviše kupuju dečije knjige. Dečije knjige idu jako dobro. Od ostale beletristike, šta biste izdvojili? Od ostale beletristike pa sve pomalo, ništa posebno. Nije se prodavalo da bi nešto posebno izdvojilo. Da li mislite da ljudima fale ovakva dešavanja, posebno u ovoj godini kada su izostale veliki sajmovi, nešto ovog tipa vredi? Da, treba na ulici da se organizuju ovi manji sajmovi. Ima interesovanje i treba da radite.